na primjer, tu je bio zanimljiv Miami koji je u jednom trenutku rekao, e, slušajte, ne možemo više da se makljamo sa kompanijama i kogod hoće, nek dođe. I mi kao, okej, okay, krenemo mi. Međutim, naš, u tom trenutku imaš 10 operatera u Miami i sad, znaš, ne praviš pare. I desio se neki, slagaću, da je bio smrtni slučaj ili blizu smrtnog slučaja sa trotinetom. I oni, zbog politike, reaguju tako da dođu i kažu, svako ko vozi trotinet mora da nosi kacigu. To od ponedeljka, ta bio petak. Slučajno naletim na neki Amazonov algoritam za prepoznavanje na radu. Znaš, ono kad na građevini, da prepoznavanje da nose ono safety opremu. I u ponedeljak oni postave policajce da gledaju. Izlazi vest, znači to je bio 10 ujutru u Miami, izlazi vest, svi operateri izbačeni osim Helbisa. Mi jedini ostali u Miami. Tu kreće profitabilnost u Miami i ono što je bitnije, tu kreće na Floridi celoj naša, mi smo bili u tom trenutku za vlade najbolja kompanija.